Učesnik elite Marko Janjušević Janjuš i njegova partnerka Aneli Ahmić ne mogu da dočekaju da postanu roditelji, a bivši košarkaš je sada pomenuo i bivšu suprugu, pa se pitao kako ona sada podnosi činjenicu da će on opet da dobije dete. Ne znam više šta da kažem, skroz sam van sebe. Mislim da smo Aneli i ja sada najsrećniji na svetu, ne znam samo kako nas sve gledaju ljudi napolju. Kako li nas gleda moja bivša žena, ona je sigurno šokirana, ali mislim da nju ništa od mene više ne može iznenaditi, pričao je Janjuš Cimerima, koji su ga tešili i pričali da u ovim trenucima to ne treba da ga zanima. Podsećamo, učesnica elite Aneli Ahmić zvanično je u drugom stanju, a sve se potvrdilo nakon što je voditelj Milan Milošević doneo test na imanje, koji je sve pokazao vrlo jasno. Nakon reakcije Marka Janjuševića Janjuša sa kojim je Aneli imala nezaštićene odnose, a koji se obradovao što će postati tata, sada se oglasio i njen bivši dečko Asmin Durčić napolju je odmah saznao lepe vesti, nakon čega je preko medija objasnio da im želi svu sreću. Pa super, ako je trudna, ja im želim sve najbolje, da budu živi i srećni, rekao je Durčić pa dodao. Iskren da budem, ja sam ispao loš, pošto su me sve one tako tretirale. Nijedan muškarac ne treba da vređa devojku sa kojom je u vezi, sa kojom ima odnose, ne podržavam to. Ja sam bio prinuđen da vređam, ali ne podržavam to, želim im svu sreću, treba da rodi to dete.